Dobar dan. Dobar dan. Nalazimo se u Globodaru u osnovnoj školi. Prošle godine, 2014. godine, formirano je društvo zavičajaca, sela Globodar. Predsednik ovog društva je, ja vas molim da se predstavite. Momčilo Trnavac, do skoro učitelj ove škole, sada od septembra meseca penzioner, a prihvatio sam da budem jedan od tih ljudi koji će biti u odboru ovih naših zavičajaca, da bismo nešto pomogli našim selom. Šta bi to mi mogli da uradimo? Mi smo na prošlom sastanku, odnosno tom sastanku kada smo društvo i osnovali, napravili neki naš akcioni plan. A zašto smo to hteli da uradimo? Da ovo naše selo ima, naše selo ima mnogo ljudi, pametnih, školovanih, pismenih, sposobnih i tome slično, koji bi su svojim akcijama, aktivnostima, svojim radom, predlozima, pa čak i finansijski mogli da nešto urade, da ovo selo izađe iz učmalosti. Možeš li da daš neku tačku iz tog plana, šta se to planiralo prošle godine? I evo danas je održan drugi sastanak i nešto je dogovoreno, ali daj da čujemo. Danas je održan drugi sastanak. Sastanak je održan po dnevnom redu onako kako smo mi planirali u prošloj godini. Ali evo da vam samo, ako to nije problem, kažem prvu tačku, odnosno tačku iz tog našeg plana aktivnosti za zavičajaca. Povećanje broja knjiga za školsku biblioteku. Računali smo da svaki od nas koji dođe na taj neki naš zajednički sastanak može doneti po neku knjigu. Da li je to knjiga za školu, za učenike kod čega može nešto naučiti ili nešto što može pročitati. Knjiga je uvek bitna, da li je nova ili stara, za mene kao prosvetnog radnika ne menja vrednost. To je jedno. Drugo, dovođenje vode u portu crkve i uređenje prostora. Porta crkve se nalazi na jednom lepom mestu u našem selu. Odbor za izgradnju vodovodne mreže sa gradskog vodovoda je besplatno dovela do crkve vodu. Mi ćemo tu sada urediti taj prostor oko, da ta česma bude u skladu sa prostorom, jer ono što je najlepše treba biti u tom prostoru gde je ova crkva koja je izuzetno lepa. Treća tačka što smo mi planirali jeste muzička zbirka koja će se odnositi na Radojku Živković, gde imamo i manifestaciju svake godine Radojkine dane. Treće bi bilo gradnja bine na zapisu kod crkve. Trenutno ima nekih problema. Da li je tu zatajila neko iz mesne zajednice ili oko tih dokumenta koje treba prikupiti, ali ovih dana, evo danas smo doneli odluku i dali konkretne zaduženja ko će to da odradi. Moramo da vidimo gde je stalo i zašto je to stalo da se odradi jedna letnja pozornica i da se tu ne mora da budu samo Radojkini dan. Mogu u toku godine da se obavljaju razne svečanosti i da se može da se skupi ljudi, deca, da se ne bave nekim drugim poslovima i zašto bi za sve išli u grad. Jedna od tačaka iz plana našeg rada jeste i štampanje Radojkinih pesama. Imamo tu rođake Radojkine u selu, imamo Radojkine potomke u Beogradu i to ćemo u narednom periodu uraditi. Sve njene te pesme koje je ona svirala, pevala, komponovala, da napravimo jednu njenu zbirku. Šesta tačka jeste Globoderci u privredi, politici i nauci. Imamo mnogo ljudi koji su zaslužni u mnogim firmama u privredi ili u nauci ili
umetnosti i tako dalje. Mi ćemo to da odštampamo, da i prikupimo o njima, njihove podatke o njima, da sa njima porazgovaramo i da naši potomci imaju zabeleženo u vezi tih ljudi koji su uspešni kao i njihove porodice. Razmišljali smo i danas, smo evo pričali, da izdamo zbirku pesama Mlakoderaca i Zavičajaca. Evo sada konkretno je Momčilo Todosijević koji je u našem ovom odboru prikupio njih 10 koji su poreklom iz Globodera, a pišu pesme. I ta će zbirka vrlo brzo uvidjeti svetlo dana. Sljedeća tačka iz našeg programa dugoročnog je monografija Radojke i Tine Živković. Mi smo se dogovorili da sačinimo tu monografiju, sećanje njihovih prijatelja, saradnika, sa kojima su oni radili, sa kojima su oni obišli ceo svet i mislim da će to biti interesantno za sve ljudi. I 10. tačka jeste pomoć u akciji koje vodi selo. Mi smo se tu malo ogradili, znači ono što mi možemo, što smo sposobni, što selo radi, da uvek budemo tu pri ruci da to uradimo. I što je još nešto mnogo važno, jeste da će svake godine da učenice rade neki temat. Ja, pošto sam prosvetni radnik, sarađujem već sa školom, sa profesorom srpskog jezika, da učenici rade na temu o selu i šta se mi budemo dogovorili, gdje ćemo te učenike na svečanosti, na radnikinim danima i da nagradimo, pohvalimo i tako dalje. Mi smo prošle godine, ovo moram da vam kažem, na prošle godine nagradili najboljeg učenika generacije koji ne samo iz Globodera škole iz vojnog odeljenja, nego na centralne škole, najbolji učenik je iz našeg sela i nagradili smo, imali smo tu čovjeka koji je dao učeniku poklon od 10.000 dinara, Ljubiša Đurković, i dali smo jednu lepu zahvalnicu, odnosno diplomu. Šta bih još mogao samo da vam kažem, još jedna tačka nam je ostala, to je izdavanje godišnjih novina Globoderac. Evo, danas smo se konkretno dogovorili, dali smo konkretna zaduženja, uradit ćemo to za Radojkine dane za septembar mesec, jednu kronologiju događaja, šta je to šta se radilo, šta smo do sada postigli i tako dalje, da bismo i dalje mogli da sljedeće godine izdamo sljedeći, tako dalje, da bismo naše meštane podsjetili šta se radi i da se svi uključe u rad Zavičajaca. E, dobro, hvala vam na razgovoru, samo da dodamo da će na čelu svega toga normalno da bude mesna zajednica, a mi smo društvo koje ćemo intenzivno da pomažemo. Svakako, mesna zajednica je voditelj u svim tim seoskim događajima, koja je i veza sa lokalnom samoupravom, moramo da sarađujemo bliskije, još bliže, još bolje, da bismo ove naše ciljeve i zadatke ostvarili, ove naše planove koje smo mi za ovu godinu, odnosno za duži period, planirali. Evo, na kraju razgovora ja bih još dodao da Planinarsko društvo Ljukten iz Trstenika već u maju mesecu organizuje stazu Stopanja, Globodere, Vrbnica, Crkva Vrbnička, Poljana, Manastirak. Pa pozivamo decu mali Globoderaca da dođu i krenu zajedno sa nama u planinari. Mi ćemo to da, samo ćete vi nama reći vreme, datum, da vidimo kada su deca slobodna, da ne nastavu, da ne puštaju i da mi tog dana budemo tu, možda ima neko koji želi da bude sa vama. Biće to subota ili nedelja i tu će da se zadržimo 20 minuta kod nove crkve u Globoderu. Hvala na razgovoru. Hvala i vama.